Poštovani studenti, sa nama danas je Petar Pešić, student Pravnog fakulteta u Nišu, bivši prodekan, član tima Justicija koji je prošle godine na takmičenju pred Evropskim sudom za ljudska prava u Strasburu osvojio prvo mesto. Zdravo Petre i hvala ti što si pristao na intervju. Hvala. S obzirom da uskoro završavaš fakultet, kakav je tvoj sveukupni utisak o sistemu rada našeg fakulteta? I da li misliš da nešto treba da se promeni i ako da šta? Pa generalno treba. Ima dosta stvari koje mogu da se promene. I to nisu sad neke stvari za koje su potrebne, ne znam kakve financije. To su više neke stvari koje su do ljudi. Mislim da svi studenti znaju s kakvim se problemima suočavaju tokom studiranja i šta to u velikoj meri može da produži njihovo studiranje. Ja generalno, osim u jednoj situaciji, nisam naišao na probleme sa profesorima, sa nastavnim osobima. Znači uvek su, stvarno moram da kažem, izlazili meni u susret. I opet, postoji deo problema koji su na strani studenta. Znači, neke priče koje sam ja slušao od starijih studenta, kako je ovaj ili onaj profesor strog ili kako obara bez ikakvog, bez pitanja i bez ičega drugog i bez razloga, generalno se u 99% situacije pokazalo netačno. Tako da, mislim da ima tu neke stvari koje su odlične. Pre svega imamo u dobrom delu, veliki deo nastavnog osoblja je stvarno odličan i može da prenese znanje na pravi način, da zainteresuje studente za te oblasti u kojima, koje oni predaju. Ali opet, naravno, postoje neki sitni problemi koje mislim da studenti zajedno sa upravom fakulteta mogu da reše na pravi način. Bilo je pokušaj da se neke stvari i ranije reše, negde se uspelo to učiniti, negde nije, ali opet sve ukupno mislim da smo mi jedan od jačih fakulteta u zemlji i to ne samo po kvalitetu nastavnog osoblja, već mnogo više po kvalitetu studenata, jer kroz uspehe studenata na različitim takmičenjima vrlo jasno se pokazuje koliko je dobar ovaj fakultet i koliko dobre pravnike on stvara. Znači, kada naši studenti odu u Oxford i tamo osvajaju neka visoka mesta ili pobeđuju u Strasburu, to dovoljno govori o tome koliko u suštini mi imamo dobro pravničko razmišljanje na našem fakultetu. Što se tiče studentske politike, koji su po tvom nekom mišljenju, pošto se bavi studentskom politikom, najveći propusti u radu studentskih organizacija? E pa sad ovo na kraju što se reka studentske organizacije i studentska politika, mnogi se spore oko toga koji termin treba iskoristiti. Sad neki kažu da je to studentska politika, drugi pak koji bi bio da bude to malo zvanično da odvoje od uobičajene dnevne politike, kažu da treba to biti studentsko organizovanje i samim tim, evo nedavno je pokrenuta priča da se napravi i zakon o studentskom organizovanju. Tako da bih ja iskoristio taj termin studentsko organizovanje. Generalno mislim da na fakultetu je dobro kada postoji konkurencija između samih organizacija. Znači, kada jedna drugu organizaciju tera da bude bolja. I to je nešto što treba da postoji uvek. E sad, naravno, uvek ima grešaka, a greške su uglavnom u tome što studenti među sobom ne shvataju da treba da budu pre svega kolegi i koleginice, da smo svi mi partneri u pokušajima da ovaj fakultet bude bolji. A to se često ne shvata. I onda se zbog te navijačke obojenosti i priče kako ja sam ovaj, a ti si onaj, ja sa tobom neću da pričam i onda na kraju problem ne bude rešen, a to samo nama škodi, ne ide nam u prilog. Tako da postoje problemi, pre svega u tome što kada se vidi da je neko iz suprotnog tabora, prosto ne želi da se razgovara s njim. Ne želi da se vidi da ta osoba možda može odlično da odradi neki posao. Da je po nekom mom mišljenju, ja bih prilikom pravljenja nekih resora ili organizovanja ko će biti zadužen za koji deo studentskih pitanja, to više birao po kvalitetima pojedinca nego po kvalitetu, odnosno po učinku organizacije. Tako da bi po meni izborni sistem na studentskim izborima trebao da bude takav da se kandiduje pojedinac i da pojedinac treba da iznese svoju priču, svoju ideju i da onda se glasa za tu osobu, a ne da se glasa za... Pre svega misliš na studentski parlament?
Da, to ide od studentskog parlamenta pa ide na više. Znači, ako mi biramo jednu organizaciju, a ta organizacija ima među sobom među 25 kandidata za studentski parlament, recimo 15 ljudi koji stvarno ni po kojim kvalitetima ne zaslužuju da budu na toj listi, ne zaslužuju da budu u parlamentu, onda je taj izborni sistem pogrešan. Tu imamo činjenicu i na dnevno političkim zbivanjima i sa vazduhoplovima i sa ostalim stvarima. To ide do. Bio si student prodeka na pravnom fakultetu godinu dana. Sad, šta ti je bilo najteže u borbi za prava studenata i šta bi mogao da poručiš budućim studentima prodeka? Pa, bio sam godinu dana student prodeka i to je za mene bilo jedno osvežavajuće iskustvo. Znači, do tada sam znao nešto o studentskom organizovanju, znao sam nešto o tome šta znači pregovarati sa upravom, ali nisam imao tu neku širu sliku. Od momenta kada sam postao student prodekan, moram da priznam sam radio u jednoj odličnoj ekipi, gde smo ja, Ilija i Slobodan stvarno oformili jedan trio koji je neke stvari pokušao da uradi na pravi način. Negde smo uspeli, negde nismo. To je prosto činjenica, ali u velikoj većini situacija mi nismo mogli da dođemo do izražaja jer smo bili sputani nekim preporukama i odlukama ministarstva. I onda neke naše ideje, i u suštini ne samo naše ideje, nego ideje svih studenata za poboljšanje studiranja, nisu mogli da prođu na pravi način. Tako da, generalno, kada bismo poboljšali studentsku politiku u potpunosti, znači ne mislim samo na fakultetsku, već i na univerzitetsku i na činjenicu da na svim ostalim univerzitetima postoje određene struje koje studentsko organizovanje čine izlišnim, onda bismo, siguran sam, imali jače i bolje fakultete. Tako da, mislim da je najveći problem u tome što veliki broj studentskih predstavnika, ne samo u Nišu, ne kažem na našem fakultetu, znači, pošto ja stvarno neću da zalazim u pojedinačne situacije, ali u Nišu i u Srbiji uopšte, je politički obojen. I oni kroz prizmu toga koja je vladajuća partija zauzimaju svoje stavove i na osnovu toga kažu da jedno pitanje treba ili ne treba da bude rešeno. Mislim, ko je upućen malo studentska pitanja zna da recimo sada na univerzitetu u Beogradu se dešavaju neke promene u parlamentu, a iza kulisa se može čuti da je to instruisano od strane neke političke partije. E, čim se to vodi priča iza kulisa, znači da tu nešto ne valja. Jer mi ako studenti kao mladi ne možemo da ustanemo javno i da kažemo jeste, to je loše, to je dobro, onda mi ne možemo da idemo ka tome da to bude rešeno na pravi način. Da li je prošlogodišnje takmičenje pred Evropskim sudom za ljudska prava u Strasburu promenilo na neki način tvoje mišljenje o pravu? Jeste, mnogome. Mnogo me zainteresovalo za uopšte tu oblast zaštite ljudskih prava, do toga da to sada pohađamo zajedno školu za branitelje ljudskih prava. A pored toga me zainteresuje za tu priču oko toga koliko presude Evropskog suda za ljudska prava mogu uticati na promjenu zakonodavstva u jednoj zemlji. I činjenica je da generalno kod nas je to u određenoj meri uticalo, ali na globalnom nivou je dovelo do baš velikih zaokreta. Tako da, meni se ta materija jako sviđa i stvarno, eto, ja bih se ovom prilikom zahvalio i trenerima Ivanu Iliću i Darku Dimovskom, koji su nas premali i koji su nam omogućili da tu materiju upoznamo na stvarno na jedan pravak način. Da li misliš da ste posle prošlogodišnje takmičenje pobede u Strasburu, ti i ostatak tima sada spremni da imate dovoljno znanja i iskustva da zaista zastupate jedan slučaj pred Evropskom sudom za ljudska prava? Pa mislim da smo stekli jednu solidnu osnovu. Uvek treba nadgrađivati tu neku osnovu, ali mi smo bili u toj sudnici. Mi smo nastupali pred pravim sudijama Evropskog suda za ljudska prava. Znači, to nije kao što bi neki rekli neka glumačka predstava. Mi smo stvarno tamo bili kao zastupnici jedne od strana. Tako da, mislim da smo napravili jedan odličan početni korak. Za više, naravno, potrebno je više iskustva. Ali opet, mislim da niko od nas neće imati tremu ako sutra danas se nađe u sudnici u Strasburu i da svakako mi znamo kako da spremimo i taj pismeni deo, pisanje tužbi i kontratužbi
i naravno samu prezentaciju pred sudija. Koja je najveća nagrada koju si pomislio zbudu? Pa svakako moja devojka. To je svakako najveća nagrada. Ali, ali svakako i taj trofej koji negde pokazuje da 4 godine na fakultetu, dobro u mom slučaju već 5. godina teče, nisu bačene u zavod i svo to učenje i svo to nerviranje oko datih i nedatih ispita stvarno se na kraju pokazalo kroz eto ta dva trofeja koje smo osvojili, gde je i naš fakultet, naš grad, naša zemlja upisana u anale. Niko nikada nije sa ovih prostora pobedio na transevropskom takmičenju simulaciji suđenja pred Evropskim sudom za ljudska prava. To učinio Niški pravni fakultet i tim justicija. Tako da mislim da je to jedan, eto da kažem, drugi najveći moj uspjeh. Da li smatra da su mlade ljudi u Srbiji zaista spremni da doprinesu nekim promjenama? Pa mislim da mogu mladi ljudi dosta. Ja se krećem, blagosloven sam što se krećem među ljudima koji stvarno mogu svašta da urade. Mogu svašta dobro da urade. Ali mislim da im nedostaje malo hrabrosti. A ta hrabrost mislim da polazi pre svega iz te činjenice da treba da se osjećamo slobodno. Stalno nas nešto sputava, stalno gledamo na televiziji kako čak i odrasle ljude sa ne znam koliko godina iskustva skidaju sa televizije, onemogućavaju im da vode svoje emisije, onemogućavaju im da rade svoj posao. Onda i nama mladima to negde posvesno šalje poruku da možda treba da se ukalupimo i da budemo mirni. Ali ja nisam takvog mišljenja i mislim da uvijek treba da prkosimo jer mladost je to. Mladost treba da malo prkosi, da izlazi van stereotipa. Dobro, za kraj pitanje koje postavljamo svima. Koji je tvoj savjet ili moto koji bi želeo da kažeš studentima koji hoće da krenu stopom uspješnih ljudi? Pa hvala ti što me kvalifikuješ kao uspješno. Ne bismo te zvali da nisam. Hvala ti puno na tome. Pa ja bih savjetovao svakog mladog čoveka da treba se svakog dana usavršavati. I treba da radi samo ono što voli. Koliko god mu okolina bude pričala da to nešto nije dobro, ako ta osoba to voli, ona to treba i da radi. Jer sve ostalo će biti samo taljavanje posla, a to nikad nije dobro. Hvala ti mnogo na novom intervjuu. Poštovane kolege, čuli ste ove Petrove reči. Ovo je bio poslednji intervju za ovu sezonu. Želimo vam uspešan junski ispitni rok. Vidimo se u septembru.